Izgradnja Pupinovog mosta mnogima je skratila put od kuće do posla. Ali dok je većini lepo, više od 200 ljudi pored same obale ima problem sa kanalizacijom. Da li je ovo situacija koju će stranke iskoristiti u trci za gradonačelnika Beograda, vidjet ćemo. Ali stanari ulici Pregrevica u Zemunu, umesto u Dunavu, uskoro bi mogli da se kupaju u sopstvenim fekalijama. Čim je toplije, oseti se miris. No, ne da je zarazno, nego ne pita. Širenje grada u ulici Pregrevica u Zemunu prouzrokovalo je postepeno širenje smrada, a možda i zaraze. Znači, izliva se iz ove šahte, pored ove plave ograde i ovde gde je bio temelj od graže koju su nam srušili, e tu se taloži. Tu je talog ostao, voda se povuče, a talog, eno, sve to može lopatom da se struže i da se baci. To još nisu govna, ali mokraća i od kupanja, i od, a govna se još ne izlivaju. Znači, uveče kad se tušira i puštaju mašinu, to dođe do onog temelja tamo i ovamo. Ovamo još ne može ne preliva. Ali ako se nastavi to, ako znači zemlja kad upije neće moći i to će sve da se izliva nam. Imamo suturen, to sve ima da ide u suturen. Vladica i njena porodica direktno su ugroženi. Ja kažem, nas uništi, a mi smo 2000-te kupili ovo. Da smo znali, ne bi kupili ni za živu glavu. Evo, to je sve talog i to se uveče, e vidiš. To se uveče, znači, napuni i preko dana, preko ono, kad ne puštaju, ono se povuče, znaš. A problemi su počeli, kažu, otkako je otvoren Pupinov most, koji se odavde nalazi na stotinak metara. Šahta je na metar i po dubine. Kad je kopan put, on je išao do preko 3,5 metara. Znači, sve to je presečeno u toku radova, da faktički je kanalizacijona mreža presečena i mi nemamo zapravo odliv kanalizacije. Od tada do danas, najpre su se izlivali šahtovi u ulici, a onda su ispod asfalta pronašli novu rupu. A ove gore se sada trenutno talože, gde znači samo gustiš ostaje, dolazi nam do totalnog zakrčenja kanalizacije. Kosa tvrdi da su problemi postojali i pre 35 godina, jer je ova kanalizacija oduvek bila, tako reći, divlja. Tu je bio problem za kanalizaciju, ja sam ovim muškarcima govorila, oni valjda misle ova baba pa opičena, pa šta ona nešto sad lupa. Ona svakako nije nikada bila u sistemu gradske kanalizacije. Ona se uvek smatrala internom kanalizacijom i oni su je kao takvu uvek sami i održavali. Čekaj, ne vidim bez kanalizacije. Iako redovno plaćaju komunalne račune, mada su se svim institucijama obratili za pomoć, rešenja još uvek nema. Došla sam sa 21 godina ovde i mlado sam ovde provela i naravno da sam ljuta jer niko ne brine o nama. Kao da smo neko slepo crevo, kao da nismo ničiji. Svi prebacuju loptu od jednog na drugog i ne reaguju ništa za sad. Pošto mi nemamo ingerencije na izgradnji nove mreže i planiranje, za to je nadležna direkcija za građansko zemljište. Moje predlog je da se oni jave direkciji za građansko zemljište i da traže. Iz direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda su nam odgovorili da će se u 2018. raditi na izradi tehničke dokumentacije za izgradnju fekalnog kolektora u Banatskoj ulici, koja se nalazi nedaleko odavde. Tek po izgradnji ovog kolektora pristupit će se izgradnji sekundarne kanalizacione mreže u Pregrevici. Banatska je preko, Banatska ima 300 metara odavde, sigurno 400 metara. Ipak, oni su pronašli privremeno rešenje koje su podržali i neki nadležni. Ovo je zapisnik, znači, komunalne inspekcije koji su oni odradili, gde, znači, ovde stoji u izveštaju da postoji na 80 metara šahta javno-komunalnog preduzeća koja je funkcionalna i da može da se poveže sa postojećom kanalizacijom ovaj izvodnici. To je ta šahta
koja može da se priključi. Šest metara ima sigurno. To nije privatna linija. Da. Ovo je najbolje rešenje i najkraći put to možda bude. Ali sami da se priključe ne mogu. Iz vodovoda kažu da izvođenje ovoga nije u njihovoj nadležnosti, a u direkciji za izgradnju sa ovim rešenjem nisu upoznati. Izbori za gradonačelnika će uskoro. Podršku sigurno dobija onaj koji ih prvi iščupa iz bezizlazne situacije.